Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. I... Jeste se umorili? Pa, pomalo. Od jutro sradite, od jutro sradimo. Krenuli smo da radimo. Zdravlje, lepo vreme. Nastavljamo sa radom. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Evo, došli smo da nam kažete nešto o ovom kamenorezačkom zanatu. Ovo vam je radionica, da, je li tako? Da, jel možemo da pogledamo možete, kako radite? Možete, izvolite, uđite da pogledate. Znači to je to, ovdje radite. Ovdje radimo, ova mi je mašina koja reže, napolj imam koja mi polira. Sve vam je ovdje? Sve, za sad mi je, što imam, ovo mi je sve ovdje. Kamen predstavlja sponu čoveka sa prirodom, bilo da je reč o mermeru, granitu, kvarcitu ili drugim oblicima. A zahvaljujući svojoj otpornosti na atmosferski i ljudski faktor, ima i široku upotrebu, naročito u građevinarstvu. Kamen je u temelju svake kuće, pa i one večne, gde kamenorezačko umeće često dolazi do izražaja. Goran Đurić iz Novog Badovca je kamenorezački zanat savladao kod dobrog majstora, a njim se samostalno bavi 10 godina. Radio sam kod Vladimira Petkovića u Lapim selu. Tamo sam naučio zanat. Kod njega sam napustio, pa sam sad krenuo da radim sam ovde kući kod mene. U ovom poslu je neophodno dobro poznavanje osnovnih elemenata rada sa kamenom. Deo posla se obavlja mašinski, a deo i ručno. Prvo mora da se vlada da zna kamen, kakav je kamen. Jer danas ima mnogo vrsta kamena koje ljudi ne znaju. Koji kad im kažeš i za cenu i za sve, oni bune se. Tako da kineski kamen mnogo ima koji na neko vreme on gubi boju. A na ovih kamen koji je malo jači, koji mislim bolji i skuplji, on ne gubi niti boju, niti kvalitet. To sad se najviše gleda kod nas kvalitet, to je crni granit koji ne radimo sa mermer, već granitom. To je crni granit koji je vrlo vrhunski kvaliteta, koji dolazi iz Indije, iz Afrike, uvoz, to je uvoz ima. I mi taj kamen kupujemo i sa taj trenutno radimo. Taj se najviše traži na tržište kod nas. Od ovih ostalo ne traži se, jer ovo su malo sad kvalitet, nije baš taj kvalitet koji može da izdrži dugo godine i to. Dešava se da puca, da gubi boju, sve je moguće, pošto to nije ni kvalitet. Ne može zimi da se radi, jer se radi sve pod vodom. Znači mora se polira, mora sve, znači sve se radi pod vodom, tako da kad je jak mraz, kad su jake zime, mi moramo da obustavimo radove i da čekamo kada malo se odvreme i da bi mogli da radimo i to i poliranje, jer poliranje mora se radi sve pod vodom, čak i sečanje, sve se radi pod vodom sad. Pošto ranije se radilo, moglo i na suvo da se radi i to, ali sad već mašine ove koje imamo, koje zahtevaju, to sve pod vodom mora se raditi. Da bi onaj ko bira izgled i oblik nadgrobne ploče bio zadovoljan, važan je odabir kamena i postupak njegove obrade, a za to je neophodna precizna ruka i bezgranično strpljenje. Prvo mora odabir kamena. Znači, kad odeš na tržište, mora da odabereš kamen, kvalitet kamena. Znači, ima crni, ali ima više vrste. Znači mora da izabereš crni koji je najkvalitetan kamen koji oni se poznaju, koji jedino mi kamenoreci poznajemo, taj kamen. Ima, tako da ima crni, ali nije to taj, već isto je, ali nije, mislim, taj kvalitet. Znači on, kao što sam naglasio, on gubi tu jačinu, ne možeš da ga ispoliraš kako treba, ostaju šare, ne ispada kao što je donet, na primjer, iz Indije koji oni poliraju sa automatske polirke što imaju. Oni, kako je ceo, tako mora da bude i sa strane poliran kad se seče. Jer kamen je beo kad se seče. Tokom poliranja on dobija svoju polituru i on postaje sve crno gdje god se obradi. Imamo polirku koja se radi ručno. Znači ručno obara se ivice, ima brusevi koji idu pod vodom. Sad imamo ove malo bruseve, malo kvalitetnije koje rade se brže malo. Imaju do bruseve zavis isto. Znači imate raznih bruseva isto koji dolazu isto iz Kine, dolazu isto iz Italije. Iz Italije oni su najbolji sad za te brusevi, za te, mislim, njihove, mislim, za obrađivanje kamena i njihove mašine. Ali većinom iz Kine koje stignu nisu baš, nisu se pokazali dobro.
ali eto, neki tako završavaju posao, neke, mislim, neke njihove mašine koje su iz Kine. Teško dolazimo do crnog kamena koji nam odgovara. Kamen ima dosta na tržište, ali nema koji nam odgovara. Koji je potražen za baš za taj kamen, baš slabo. Ne možemo nikako, baš imamo problema da dođemo do taj kamen. Radim samo nadgrobne spomenike, radim one ploče nad grobom i to sve što se tiče za groblje, to radim. Radit ću samo svoj posao koji znam. Taj posao sam naučio, taj posao ću da radim i da nastavim i dalje. Kao i u svakom poslu, i u ovom je neophodno stalno usavršavanje, kao i određene vrste mašina. To ovaj zanat, znači sve što više radiš, sve učiš. Znači nikako ne možeš da savladao si nešto, ne nešto, savladaš dosta što je potrebno, ali sad sve nešto novo tražu ljudi. Da izmišljaju, na primjer, duboreze i tako to, koje se ocrtavanje na spomenika, tako da, što kaže, majstor ceo život uči zanat. Da nije nikad da kaže, sad znam sve. To nema kod nijednog, mislim, kod mene ne, znači, ali kao što kaže, neko znam sve, znači nikad. Sve dok radiš ovaj zanat, mislim, dok radiš svaki zanat, ceo život se učiš kroz taj zanat. Polirka, treba freza koja reže, polirka koja polira, treba CNC mašina koja piše slova. Za početnika to, bansek za rezanje, koji bansek ide na sajlu koji reže, to najviše treba. Znači za rezanje, pošto ja režem sad ručno sve sa brusalicu, pošto nisam u mogućnosti da uzem, da kupim taj bansek, nisam u mogućnosti da kupim tako neke mašine koje su veoma skupe. Znači ispod 5000 eura pa nagore nemaš jednu mašinu koja bi mi završila posao. Ja nešto imam, ali većinom radim ručno. Sve radim ručno i tako da neku mašinu imam, nešto se, krpim se i tako. Je li težak posao? Koliko je zahtevan i oko čega najviše morate da vodite računa? Posao je zahtevan, veoma zahtevan. Jer kao što kažu, ej, to je kamen, ajde, nema veze. Kamen je nešto najteže što se zahteva da se radi. Jer on mora da ga paziš kao da je pamuk. Oni pričaju da je kamen, pa ajde, nema veze. Moraš svaku grebotinu, u slučaju ako ima neka grebotina, ti ne možeš da prodaš mušteri. Kad odeš da montiraš spomenik, možda ti kaže, zbog ove grebotine, nemoj da im montiraš spomenik. Ti džabeš si go radi, možeš samo da ga vratiš kući. I to je problem. Znači, kod kamena mora se voditi veoma strogo tokom rada. Jer on lako se grebe, ta politura njegova koja ima, ona se lako grebe. To možda mušterija ne može da prepozna, ali ja to mogu i to ne dozvoljavam kod mene da se dešava. Kao što imam sad neki spomenik kao što sam odradio, vidjet ćete sami. Znači, mora strogo da se vodi za tokom rada pažnja. Znači, ne sme se da se vuče, ne sme da se okreće kao što treba. Znači, sve mora da bude lepo čisto na daske, da se stavi, da bi se okrenuo, da sve mora da bude čisto da bi mogo da se odradi. Vremena zavisi sve do, zavisi koji model. Ima neki koji može završiti za dan, ima neki koji može završiti za nedelju dana. Zavisi sve do modela spomenika. To je procedura veoma teška, koja mora prvo da se ocrta na ploču, na primjer koja je kockasta ploča. Mi uzimamo sve, na primjer, u table kamen koji mi to režemo, pa ocrtavamo, pa sečemo sve to i tako da zavisi sve kakav izgled spomenika, tako da traje ta procedura rada. Čitav naš serijal ima ključnu rečenicu. Malo je mladih zainteresovano za izučavanje bilo kog od zanata o kojima smo govorili, bez obzira na to što mnogi od njih donose dobru zaradu. Tako i majstor Goran nema šegrta, već mu u pomoć priskače neko od članova porodice. Brat mi pomaže tako kad treba da okrenem, kad treba da podignem za montažu. On trenutno dođe, pomogne mi, tako da pomognu mi i ovi koji naruču spomenik. I oni dođu, pitaju ili treba, dođu ljudi, tako da za montažu snalazimo se. Znači, kad sve u svemu saberemo, znači na montažu nam ispada najteže. Da leti, kad je sečanje na suvo, mora da bude napolje, jer velika je prašina. A poliranje pod vodom, kada je možda se radi u ovoj garaži, jer ono nema prašine, nema ništa, ali kad se reže, jer na suvo mora da budemo napolje, jer velika prašina se diže i kamen taj što ispusta tu prašinu je veoma štetan po zdravlju, tako da moramo da nosimo i maske tokom rezanja.
Teritorije opštine Gračanice nema mnogo. Trenutno je Vladimir Petković iz Lape Sela, on koji već se bavi dugo godine, on već preko 40 godina se bavio, gde sam ja učio zanat. I sad sam ja ovde počeo pomalo da radim. Tako da vidjet ćemo, možda će još neko, ali nema kojih bi radili ovaj zanat. Jer ovaj zanat baš ne uči se baš lako. Moraš baš da bi naučio, mora da prođe vreme i vreme da bi nešto naučio od ovog zanata. Treba da imaš volju, pa sve ostalo. Ako nemaš volju, ne možeš da radiš. Jer ovo nije samo ja, ajde odradio sam i ajde da idem da ga montiram. Nije. Jer mora kada uzmeš da crtaš, mora da lepo da odradiš spomenik, da se poznaje svaka ivica koju si odradio, znači lepo da bude ispoliran i da se nosi, da bude zadovoljan, na primjer, i kupac i da bude zadovoljan, na primjer, i mušterija i prodavac. Ne mora da bude samo, na primjer, prodavac da bude zadovoljan. Ne ti džabe ako si prodao čovjeku, na primjer, spomenik koji nisi ga odradio, koji znaš sam i odneseš mu da mu montiraš, to već ne ide. To je, što kažu, spomenik se radi jednom, ne radi se, to nije da se radi svaki dan, to se radi jednom i to je to. Kako ste vi uopšte došli na tu ideju? Pa, što bi se reklo, muka. Muka me naterala, ja sam oženjen, četvoro dece. Imam, radio sam sve i svašta, varim isto, radio sam kao varioc, isto i to nije neki plaćen posao kod nas. Pa sam otvorio ovo, da krenuo sam sad, vidim da ima posla, lepo se zarađuje, što bi se rekao, ko hoće da radi, ima. Lepo se zarađuje, može se i živi od ovoga čak, samo to što mašine nemam, pa malo me to koči. Ja nosim kod drugih da mi pišu slova. Jedino to što ta mašina CNC koja piše slova, jedino ta je skupa mnogo koja nema financije da kupi. Oni dođu, oni misle da je to lako, kad kažu, ej, vidi kako lepo poliraš ti, ja bi mogao sa ovom mašinom da radim. Znaš, oni dođu da uču, ali nema, posle dva dana oni napustaju i bežu. Kad treba da se podigne spomenik, da se okrene, znači to momentalno napustaju, pogotovo i mladi koji nisu navikli da radu fizičke poslove i oni, to ih ne zanima, većinu im zanima da je neki lak posao, da bi mogli da sede i da odrade nešto. Ali kad gledaju, oni bi mogli sve. Znači, ako gledaju, lepo ide, kažem kako lepo to ide, poliraš lepo, lako, hoću daj da probam ja mu dam da isproba, ali ne može. Vidi se odmah čovjek da nije za to, da nije on, kako da vam kažem, nije zainteresovan za to, on je zainteresovan samo za pare. Naprimjer, dođe da zaradi, naprimjer, dnevnicu dobru, a da ne odradi ništa. To danas svih ima tih baš dosta. I tako da slabo, to sve, što biste reklo, sve slabije i slabije. Najteži deo posla dok se izreže. To je najteži. Ocrtanje prvo, rezanje, a posle ide i poliranje, sad zavisi i do poliranje, kako je, sve kako si majstor za poliranje. Znači mora da budeš, da poznaješ kamen, da poznaješ sve da bi ispolirao, da znaš koji brus si prošao. Znači sve to moraš da lepo da odrediš da bi ispalo kako treba. Znači, jedan čovjek ne može da radi. Pogotovo ovo ne može, nema šanse jedan čovjek da radi. Znači, jedan čovjek je mrtav za ovaj posao. Jedan, još jedan, taj pa dvojica, to je posao. Čak i bez nekih mašina ne može, bez veljuškara i tako da to ne može da radiš. Znači, jer kamen je kao kamen težak. Znate sami da kamen, znači, 1,20 m, ima oko 270 kila. Koji baš za tebu i tako se radi mnogo. I naša groblja, kad treba da nosiš, da montiraš, naša groblja su veoma uska i ne možeš da prođeš i to sve se nosi ručno da bi se montiralo. Montaža, kada odeš da montiraš, moraš da prvo nađeš ljude da bi montirao. Jer mora se prenese na groblje, prvo sve što treba. Mora se vodi računa, u slučaju, ne daj Bože, ti sve si god radio, da nešto da oštetiš, da grebeš, ti opet ništa nisi uradio, mora da vratiš opet u ploču da radiš iznova. Jer to se sve zahteva, to je mnogo zahtevan posao. Previše zahtevan posao, a i mnogo mora se odi računa. Pored ovog, Goran poznaje i posao varioca. Sve zanate koje znate, dobre za ovaj posao.
Znači čak i vario sam, primjer, možda zavarite neki sto, na primjer, koji vama, možda napravite neku mašinu koja vam olakšava posao. Ja sam sad trenutno što pravim ovu mašinu. Ova mašina preko 2000 eura košta. Ja je već sam pravim, već sam pred kraj. Nisam bio mogućnost, evo da ne znam da varim, ne bi je napravio. Ako znam da varim, olakšat ću sebi i finansijski i posao i, mislim, u vezi posla, olakšat ću posao. Kad budem je napravio. Je li ima posla i kao varioc, da li vas ljudi zovu? Ima, baš ima kao varioc, ima posla, zovu ljudi, baš pogotovo sad i varioci su slabo. Zovu me dosta i da odem i za Srbiju, ja to neko, ne sviđa mi se tamo da radim. Hoću ovdje da budem pored svojih i tako da imam porodicu, ne nastavlja mi se porodicu da bi radio dalje i van da idem, to ne planiram uopšte. Imao sam ponude da idem i van, nisam hteo. Ovdje se mučim, ali sam pored svoje sam. Varioc, kao varioc ovdje nije plaćeno toliko. Ljudi gledaju da im se završi posao neki veliki, a da prođu sa majstora, znači baš ono džabe što bi se rekao. A kad pogledajte na primjer spomenik, tu ne može da prođe džabe. Znači to se pogađa, odradi se spomenik i kad se pogodi to mora se ispoštiti da se isplati. A ovo ne, ovo varioc, odradiš mu i on vidi koliko šta, kao je, nisi se mučio mnogo, nisi kao radio mnogo i tako da ne možeš ni mnogo da mu naplatiš. A to je više štetno nego kamenorezac. Jer taj elektroda koji ispusta taj gas, to je mnogo štetno. Čak i CO2 koji ima te gasove koji su, oni su više štetno nego što zrači. A od čega zavisi cena? Je li upravo od tog kvaliteta? Pa sve zavisi, cena sve od kvaliteta. Sve kakav je kvalitet, cena je, sama cena skače. Jer pogotovo i sad sve skočilo, tako da ljudi čak izbjegavaju da vare, jer veoma je skupo materijal skočio, skočilo je sve, tako da neki ljudi čak i odložili da rade zbog ovih cena koji su naglo skočili, koji neisplatljivo je baš. Vidim ja i po sebi da je to stvarno nenormalno skočilo i tako da ne mogu ni ja da radim džabe. Meni se neisplati da radim, što bi se rekao, džabe, pa sam uzeo da radim kao kamenorezac. S obzirom da kažete da zimi ne radite, da li imate sada posla? Pa sada idemo. Sada već krenulo je polako. Ja nešto posla baš nemam, pošto sam početnik, od prošle godine sam počeo da radim. Ljudi još nisu ni čuli za mene, tako da neko ko je čuo, kome je potrebno, oni zovu, pitaju kako, šta dođu, raspitaju se. Ja sam malo sa cenama, malo sam niži od ovih koji su stvarno, koji su odali već iza sebe ime i što bi se reklo i sve i reklamu i sve i kvalitet, ljudi koji znaju, ima posla. Danas svaki koji znate, danas je mnogo bitan, jer danas nema zanatlije, danas u miru zanatlije. Sve ovo vrijeme kako dolazi, svi kompjuteri, interneti, svi bi nešto da radu, lak posao, ali neće da uče zanat. A zanat se baš traži, pogotovo današnje vrijeme, znači baš svi tražu zanatlije. Znači i varioce i šta god i mehaničare, ali nema kod nas, već to sve neko se gubi to šta je sad, niko nije zainteresovan, i mladi neko nisu zainteresovani za tako taj posao. Za razliku od mnogih zanata, za kamenorezca posla uvek ima. Ne samo kada su u pitanju nadgrobni spomenici, jer kamen je trajan, neuništiv, večan. Svaka kamena česma, fontana, zid ili staza nadžive čoveka. A ono što je od njega napravljeno ostaje kao trajni pečat, ne samo jednog vremena, već i samog majstora.